ovaj biceps je najmanje od dizanja tegova. On je najmanje od dizanja tegova. On je od udaranja u džaka, udaranje maljem i u traktorsku gumu, on je od trčanja, on je od milijardu sklekova, ne onih više hiljadu i hiljadu sklekova. Od milijardu sklekova. Čekaj, kad dignemo, ajmo. 3, 4, sad! Ramima, niko je nikad nije oborio. Da se nije rodila ruka koja će da pobedi Cristiano Ronaldo.